U Beogradskom hotelu Majdan je 18. i 19. februara u organizaciji Udruženja osiguravača Srbije i Istraživačkog centra Fakulteta organizacionih nauka održano prvo nacionalno takmičenje Osiguraj znanje 2019. Udruženje osiguravača na osnovu ovih rezultata današnjeg takmičenja je apsolutno postiglo cilj. Nama je namera bila da mladi ljudi, studenti razmišljaju na temu osiguranja. U protekla tri meseca nekoliko stotina studenata u svim univerzitetskim centrima Srbije su razgovarali međusobno, pokušavali da neke nove ideje daju industriji osiguranja. Mi smo imali tešku muku da prvo napravimo predselekciju, onda selekciju timova i osam najboljih iz Srbije, iz Kragujevca, Niša, Novog Sada i Beograda je zapravo imalo priliku da učestvuje na finalnom takmičenju. Finalisti takmičenja Osiguraj znanje 2019 bili su u specifičnom karantinu 24 časa, raspoređeni po sobama hotela Majdan, bez mogućnosti komunikacije sa spoljnim svetom, sa zadatkom da pronađu rešenje za realne poslovne probleme u oblasti osiguranja. Ovo takmičenje visokoškolskih ustanova i njihovih studenta treba posmatrati kao čitav naš projekat Osiguraj budućnost, sa namerom da se podigne nivo znanja i nivo informacije o industriji osiguranja, sa namerom da se i stanovništvu i privredi ukaže na potrebu i značaj osiguranja. Cilj takmičenja bio je da studenti osete kompleksnost realnih poslovnih problema i da svoja teorijska znanja stečena u učionici primene u praksi. Rešenja su u finalu 19. februara predstavljena stručnom žiriju, koji su činili članovi Upravnog odbora Udruženja osiguravača Srbije, koji su za najbolji rad izabrali ekipu Igraj sigurno sa Fakulteta organizacionih nauka, tim u kojem su bili Nina Đelić, Dunja Paunović, Isidora Perović i Luka Delić, predstavio je najbolje rešenje za povećanje svesti o osiguranju i unapređenje komunikacije sa mladima. Ja moram da kažem da ćemo mi biti jedni mali ambasadori osiguranja od trenutka kada išetamo iz ovog hotela, zato što je stvarno percepcija same industrije se promenila. Ono što se tiče našeg rešenja konkretno, smatram da je i najiskrenije, bukvalno sutra, ponedeljak ujutru može da se implementira. Ne treba puno vremena, rešenje se bazira na IT tehnologiji, ali ta IT tehnologija ne izlazi izvan regulative, nije preterano teška za razvijanje, implementaciju, dizajn i ostalo. Tako da to bukvalno sutra, evo ne mora baš sutra, usred nedelje, ali možda kad sledeće nedelje stvarno može istinski da se implementira i istinski da olakša proces prodaje osiguranja i životnih i neživotnih. Za najboljeg prezentera na takmičenju proglašen je Nikola Tepić. Pobednički tim Igraj sigurno svoje rešenje predstavit će na predstojećem Kopaonik Biznis Forumu u okviru panela o osiguranju u organizaciji Udruženja osiguravača Srbije. Moram prvo da pohvalim Udruženje osiguravača Srbije, jer bez njihove pomoći u ovako kratkom roku ništa ne bi bilo postignuto. Do sada uložili smo više stotina sati rada i mi iz organizacije, i volonteri, i Udruženje osiguravača, koja je bila zaista snažna podrška svemu, od materijala, preko promocije, do organizacionih, naravno da bi sve izgledalo ovako kako izgledalo, bez njihovog truda, rada, zalaganja, želje i požrtvovanosti, nikada ovo ne bi bilo ostvareno. Ovo je po meni jedan sjajan primer spoja nauke, odnosno mlade generacije sa jedne strane i prakse sa druge strane. Jako dobra inicijativa i kvalitetna, lepo osmišljena i mislim da će nam mnogo značiti kako za podizanje svesti kod mladih ljudi, jer i naša organizacija i ideja da ovaj projekat pokrenemo sa studentima, to su možda već neki sada, ali sigurno neki budući klijenti, tako da oni baveći se tom temom, ali te ne bavi se i sobom i nekim svojim perspektivama. Pa ja moram prvo da kažem da sam u današnjem danu uživala, jer sam na trenutak bila vraćena u neko drugo vreme, suočena sa jednom potpuno novom energijom na koju mi nismo svaki dan navikli u našem poslu. U prilici smo da čujemo mlade ljude i da vidimo njihov pogled na materiju s kojom se mi svakodnevno suočavamo.
Znate, kada svaki dan radite neki posao, često ste u velikim zabludama, a onda neko ko u tom poslu nije u situaciji da vam te zablude razotkrije. Ovako, kad neko sa strane dođe i da neke svoje ideje, one budu jako kvalitetne, interesante, ako ćemo sigurno moći da crpimo dosta dobrih ideja u budućnosti. Da bi saznali šta je to što mladi koji će za par godina da krenu da rade, da koriste intenzivne usluge osiguranja ili čak da budu naše kolege, šta oni to misle o industriji osiguranja, gde vide prostor za poboljšanje ili za potpuno neka inovativna rešenja. A mislim da smo i mi jednim delom pomogli našim pitanjima da ih prosto približimo materiji i da im pokažemo o čemu bi još eventualno mogli da razmišljaju. Ja se nadam da ćemo ovakvim potezima, odnosno ovakvim dešavanjima, doprineti da u budućnosti osiguranje dobije novi kvalitet.